Nodi ima goste. Danas je srećan dan u zemlji igračaka, jer Nodi pravi zabavu za svoje prijatelje. Nodi je baš napravio dobru zabavu, zar ne, Dina? Jeste, Uško, i baš je ljubazan prema svojim gostima. Vrati mi ga, moje. Pusti ga, ja sam ga prva videla. Uzmi drugi kolačić, Marta. Ovo je poslednji i ja ga želim. Nodi, ne bi trebalo tako da se ponašaš. Loš si domaćin. Majmunica Marta je tvoj gost, a prema gostima bi trebalo da budeš fin. O, dobro onda. Drago mi je što si tu, baš sam srećan. Domaćin dobar bit ću ja mojim gostima. Samo sedi tu kao na presto, dragom gostu stupit ću najbolje mesto. Znači ja dobijam kolačić, odlično. Baš je fantastično biti Nodijev gost. Volim kad ljudi moraju da budu fini prema meni. Trebalo bi da se stalno prema meni ovako ponašaju. Vidimo se, Nodi. Bravo, Nodi, bila odlična. Bravo, Nodi, Bilo nam je lepo. Hvala što ste došli. Divno je praviti zabavu. Ali sad bih malo da se odmorim. I kako ćemo sada da se zabavljamo, Nodi? Otkud ti ovde, Marta? Ti si me pozvao, sećaš se? Ja sam tvoj gost. Kakav treba da budeš prema meni? O, tako je. Moram da budem fin prema svojim gostima. Tako je. Hajde prvo da održimo takmičenje u tome ko može duže da se vrti. Biće zabavno. I suviše sam umoran, Marta. Ko je ovde gost? Ti. Dobro, hajde da se vrtimo. Ovo je baš zabavno, Nodi. Vrti mi se u glavi, Marta. Mislim da ću... Ja sam pobedila, a znaš li zašto? Zato što se majmunima nikad ne vrti u glavi. Blago majmunima. Volim da ti budem gost, Nodi. Marta, prestani. To je moj krevet. Ja tu spavam. Ali ja sam ti gost. Dobro. Valjda smeš da skačeš. Nodi. Zar ne postoji ništa što bi radije radila, Marta? Ne, ovo mi se baš
baš sviđa. Sigurno ne možeš da smisliš nešto što bi pravilo manje nereda. Boing, boing. U pravu si, Nodi. Setila sam se. Stvarno postoji nešto što sam oduvek želela da probam. Sigurna si da umeš da voziš, Marta? Naučit ću. Sigurno nije teško. O ne! Potrebno nam je još benzina. Nema veze, ura! Ura! Baš volim da ti budem gost, Nodi. Hajdemo kući, Marta, molim te. Celu noć voziš. Tako je, Nodi. Skoro će vreme za doručak. O, dobro. Ja bih palačinke sa bananama, jaje sa bananama, bananu i slaninu, žitarice sa bananama i mleko od banane. A od voća bih... jabuku. Šalim se, bananu. Ali ja nemam banane. Ali ja sam tvoj Znam, ti si mi gost i trebalo bi da budem fin. Otići ću do grada i kupiti banane. Nodi, zašto nosiš toliko banana? Znam da si mi rekla da budem fin prema gostima, ali majmunica Marta je takva dosada. Terala me da se vrtim dok mi se nije zavrtilo u glavi, onda je skakala po mom krevetu, a onda je cijele noći vozila moj autić, a sada bih htjela doručak od banana i... Nisam to mislila kad sam ti rekla da budeš fin prema gostima. Reci Marti da ide kući. Prestala je da bude tvoj gost kada se zabava završila. Stvarno? Naravno, Nodi. A čak i da si je pozvao da ostane duže, ponekad je moguće biti previše fin prema gostima. Previše fin? Ako je fino kad ti dam jednu bananu, Marta, onda je još lepše ako ti dam mnogo banana. Izvoli. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Njam, njam, njam. Ne mogu više, muka mi je. Bolje da prilegnem, Nodi. Eto, zar nije baš fino kad te neko ušuška? Ne mogu da se pomerim. Neudobno mi je. Neudobno, ha? Znam šta ti je potrebno. Čepence! A ako je jedno čebence lepo, onda će nekoliko biti još bolje. Ovde je vruće i mogu da vidim samo plafon. A, znam tačno šta ti je potrebno. Šta sad radiš, Nodi? Eto, Marta, zar ovako nije svežije? A sad možeš i da vidiš nebo. Nodi, stani, stani! Ne brini, Marta, ja ću se brinuti o tebi. U stvari, voleo bih da zauvek ostaneš moj gost. Ne! Po
Pogrešila sam što sam te iskorišćavala, ali ne želim više da budem tvoj gost. Izvini! Lepo je ponekad biti fin prema drugima, ali je lepo i biti fin prema sebi.